ga dragom šapnula. Sinoć sam usnula, ratnik neki veliki, prstaš barjak vijori. Zastava je vatrena, iz borbe doneta, okrete se kameni, tvoj me pogled skameni. Ustaj, dragi, vreme je, Srbija te sad zove. Ja ću kuću čuvati, ti se nemoj plašiti. Ono obezbeđuje perimetar. Tim 2 spremno. Pravi upad informaciju na 10 sprat se nalazi. Krećemo, kreći. Puštava helikopter, znači do 10. sprata čisti 10. sprat prioritet. Možete tiši svaki čovek ovo, tako. Ajmo. Vojna policija. Gore kobre, puški gore kobre. Ajmo, ministre, ajmo, ministre. Istinu i presi, život neću žaliti, Srbiju ću spasiti.